Brzo, brže, najbrže. Svaki novi dan tera nas da dodamo gas i ubrzamo životni tok. Multitasking kao stil života doveo je do toga da zaista dan nam je kratak. Šta je hurry-up sindrom i do kada ćemo moći da ubrzavamo? Ne moramo sve da uradimo i niko to ne traži od nas, a tu posebnu ulogu ima pažnja. Brza kola, brza hrana, brzi internet. Kvalitet života odavno se ne meri samo novcem. RTS Lab. Brzina. Utorak u 17 na kanalu RTS Nauka.